Svi smo u početku pravili greške i pretrpavali svoje leđa spremni za Armagedon. Ali hajde da naučimo šta ne treba da radimo. Sve ovo su greške koje smo svi pravili. Ali da napomenemo, za iskusne planinare video je segmentiran, pa slobodno pređite na deo koji vas zanima da vidite i da se podsjetite. Ostali, ostanite sa nama da naučimo kako da poštedimo naša leđa i noge. Par najčešćih grešaka koje pravimo. Preveliki ranac za datu aktivnost. Pogrešan izbor konstrukcije ranca. Pogrešno podešen ranac. Kačenje stvari na površinu ranca. Pogrešno spakovane stvari u ranac i prevelika težina stvari u rancu. Jako je bitno da prilagodite veličinu ranca aktivnostima koji ćete se baviti. Ako idete na jednodnevni izlet, ne treba da nosite preveliki ranac. Koristite ranac adekvatne zapremine u odnosu na to gde idete i koliko dugo ćete ostati. O nameni i veličini samih ranaca smo već pričali, a možete se podsjetiti na linku ovde. Birajući ranac adekvatne zapremine, ograničit ćete se da ne nosite nepotrebne stvari. Nećete se previše opteretiti i uživat ćete mnogo više. Jako je bitno da izaberete veličinu back panela ranca prema dužini vašeg torza. Predugačak back panel i prekratak je jednako pogrešno. Kod ranaca veće zapremine, od 50 litara pa naviše, to može predstavljati veliki problem jer se očekuje da će se u njima nositi oprema veće težine. Neadekvatna dužina back panela sprečava dobro podešavanje ranca i njegovo pravilno prijanje uz leđa. Bez obzira na veličinu, odnosno zapreminu ranca, probajte da nađete onaj ranac čiji dužina back panela najviše odgovara dužini vašeg torza. Često proizvođači imaju iste modele ranaca u 2 ili više veličina, pa ako je to moguće, izaberite veličinu koja vama najviše odgovara. Zato je izuzetno važno da ranac pri kupovini probate. Zamolite prodavca da ranac malo napuni i time ga lakše pravilno postavite na leđa. Pogrešno podešavanje ranca prilikom nošenja je jedna od najčešćih grešaka. Loše podešen ranac na leđima postaje izuzetno neudoban za nošenje, što u nekim slučajevima može da bude i opasno. Ovako podešen ranac, osim što vam konstantno remeti koncentraciju, može i u najnezgodnijem trenutku da vas izbaci iz ravnoteže i dovede do pada. Zato je jako bitno da stvorite naviku pravilnog stavljanja i podešavanja ranca pri svakom skidanju i ponovnom postavljanju ranca. Klik na link da se podsjetite o ovome. Bukvalno svi imamo neopisivu potrebu da zakačemo nešto s polja na ranac. Jeste, simpatično je, lepo za fotkanje, ali najčešće neispravno. Jako je bitno da na spoljašnju površinu ne kačite stvari kojima tu nije mesto. Šta je okej da zakačite na spoljašnju površinu ranca? Štapovi, cepin ili bajle, skije, sve ostalom je mesto u rancu. Da se razumemo, ako hodate isključivo u uređenim stazama, možda vam oprema neće kačiti, ali garantujemo da će vas neprekidno nervirati. Praksa je pokazala da šta god postavite da visi na spoljnoj površini ranca, to će kad tad za nešto da vam zakači i poremeti kretanje. Ovo može da bude opasno, jer ovakvo kačenje vas može u najnezgodnijem trenutku izbaciti iz ravnoteže. Znamo da je nekada zgodno imati pri ruci šolju ili parče prosika ili neku drugu praktičnu sitnicu, ali sve to možete staviti u kapu ranca ili negde unutar ranca da vam bude pri ruci. Stvarno je teško da neke od kavastih stvari stavite u ranac. Podloške ili šatori je teško spakovati, ali zato jeste bitan pravilan izbor opreme, gde ćete to u zavisnosti od svojih potreba izabrati najmanju i najlakšu podlošku i šator i tim izborom rešiti ovaj problem. Napomena. I konstruktivne delove ranca, gurtne, elastičnu užariju, zategnite i spakujte tako da vas i one ne ometaju u kretanju. Ako ipak morate da nešto postavite na spoljašnju površinu ranca, potrudite se da to postavite tako da ne remeti težište samog ranca i da što više smanjite mogućnost kačenja. Jedan savet. Kada stvari moraju biti zakačene s polja, prekrite ranac rain coverom i time smanjite mogućnost kačenja. Najčešće viđamo podloške ili šatore zakačene ispod ranca. Čak i neki od ranaca imaju posebno postavljene sisteme gurtni za ovakvo kačenje. Zašto ovo nije dobro? Težište ranca je poremećeno. Pri spuštanju ranca na pod postoji mogućnost oštećivanja opreme. Konstantno lupkanje po zadnjici zna prilično da iritira ako se dugo pešači. Prilikom pakovanja stvari u ranac pravimo sledeće greške. Pogrešna pozicija opreme u zavisnosti od njene težine. Pakovanje bitnih stvari koje treba da budu pri ruci u teško dostupnim delovima ranca.
pakovanje tečnosti i hrane u ranac tako da nam sve iscuri. Pakovanje čvrstih predmeta blizu leđa gde nas žuljaju. Ovo je izuzetno bitna tema. I to bukvalno kod svih tipova ranca. Zato smo sada samo nabrojali neke od grešaka, a o ovom ćemo detaljno pričati u narednim epizodama. Vrlo često, naročito početnici, u ranac imaju potrebu da spakuju jako puno opreme, po sistemu nek se nađe, leba ne jede. Ne razmišljajući o konačnoj težini ranca koji će nositi, gde se posebno zanemaruje težina samog ranca. Ovo je greška koju najbolje sprečava i leči iskustvo. Posle par tura po brdovitim predelima sa dušom u nosu, težina ranca će biti prvo o čemu ćete razmišljati za sledeću avanturu. Naš savjet. Kao što smo u prethodnim emisijama i pričali, je da sami sebi ograničite pravilnim izborom zapremine ranca. Naš predlog je da pri kupovini ranca odaberete ranac koji je za 10 litara manji od onoga što pretpostavljate da vam treba. Naravno, ako ste početni. Ovo će vam pomoći da pravilno odaberete ostatak opreme, pažljivo birajući predmete sa što manjom težinom i zapreminom. Deluje da samo kritikujemo i ukazujemo na negativne stvari, ali uvek je lakše učiti na tuđim greškama. Zato, like i subscribe na naš kanal. Što više lajkova, to manje grešaka. Vidimo se uskoro. Par najčešćih... Oj, majko, dajte rakije. Ne možemo normalno se raditi.